Šta je severni pol? Da li je to severni pol ili je to skriveni kontinent? Ne samo da se kompletan kontinent nalazi u zoni koju poznajemo pod imenom Severni pol, nego i južni Tihi okean, recimo, ima zemlje koje nisu uopšte ucrtane u kartama i na koje se tajno odlazi. Šta tamo sve postoji, ne znamo, ali svakako velike teritorije koje su nam nepristupačne. Imate čak i rute brodova koji su detektovani stotinama kilometara unutar takozvane Antarktike, što je nemoguće kako po kopnu da voze brodovi. Ali tracking sistem ih tamo locira. I to se naravno ne istražuje ozbiljno, jer nikog ne zanima. Admiral Byrd, koji je bio mason, je imao pravo da kaže javnosti da je gužva na teritoriji Severnog pola, jer je trebalo da bude prezentovano javnosti, kao što je u 15. veku ostalom urađeno sa novom teritorijom koju zovemo Amerika, tako je trebalo da bude urađeno i sa Severnim polom da otkriju kontinent. U 15. veku je to uradila Sveta Stolica sa otkrićem Amerike, da kažem, otkrićem za širu javnost Evrope. Ali za kontinent na Severnom polu agenda je promenjena pred kraj njegovog života. Odlučeno je da to bude globalna tajna velesila. Tako da od kraja 50. godina tamo je pristup zabranjen, a sve informacije za javnost su frizirane. Velika je tema u pitanju, ne bi da sad oduzimam vreme da govorim o tome. Saznanje da je zemlja ravna ili saznanje da je zemlja okrugla, šta bi to, koje koristi bi imao prosečan, običan čovek kada dođe do tih spoznaja? Ovo je tek opširno i obimno. Daj, odakle da krenem. Ajde ovako. Mind control je primarno zasnovan na podsvesnom uticaju slika, dakle vizualnih impresija. Kreatori medijskih manipulacija su od uvek znali da je slika najmoćnije sredstvo manipulacije ljudima. I zato je uvek bilo bitno slikom potvrditi ideju. Naprimer, 300 godina su pričali da je Zemlja globus i da je Mesec planeta i da postoji svemir, ali niko nije video to, nije bilo prave slike iz svemira i dokaza da je Mesec zaista onako kao što su nas učili. Tako. I zato su Englezi i Amerikanci odradili filmsku priču da bi ljudi preko televizije dobili, pošto je preko televizije jedino bilo moguće, jel, neće sigurno na filmu da naprave, to je već bio Hollywood radio, da dobiju autentičnu sliku kako izgleda Mesec. I onda su snimili ljude, da ljudi vide njih kako izlaze, stupaju, kako planeta, zemlja izgleda iz svemira. Pre toga se samo verovalo u SF filmove i romane Žil Verna. I kako bih rekao, bilo je potrebno dati pravu sliku, vernu sliku, u koju bi običan čovek mogao bez sumnje da poveruje, jer je vidi svojim očima. Do tad je sve moglo, ali to je na filmu, ali to je roman, ali to je fantazija. Ali kad ti je neko rekao, autoriteti, ovo je stvar, i ti gledaš film i kažeš, wow, onda ti poveruješ jer vidiš. Onda neko kaže, pa jesi video, šta ima da veruješ, jesi video. Znači, to je to. Ili, na primjer, kada su rušene bliznakinje. Imali ste ljude koji sa ulice snimaju vrh oblakodera baš neposredno pre njega u trenutku kad udara avion. Pa ko bi se namestio baš tako precizno, baš u trenutku, u tom času da snima zgradu, nema ništa posebno u onoj šumi oblakodera i ti baš u tom času, ali morao se pribaviti snimak za javnost da ljudi vide svojim očima događaj kako avioni udare u zgradu. Naravno, nikakvih aviona nije ni bilo. Sve je to kompjuterska montaža. Sve vreme je prisutno to. Sećam se na suđenju Miloševića u Hagu, pregršt lažnih svedoka i dokaza, ali se morala da prikaže slika pogubljenja, streljanja,
slika, snimak logora koji navodno drže Srbi tamo ili streljanje. I naravno to je bilo sve namješteno. Ili na primjer atentat Zorana Đinđića. Pa preko puta Nemanjine, zadnji ulaz, neko stavio kameru na stativ na zadnjem ulazu da snima baš u tom trenutku neposredno pre atentata. Pa što se taj, prvo pitanje, ko je taj? Što se taj namjestio baš tad na to mjesto kad nije znao ni šta će se desiti kao kod bliznake? Dakle, potrebna je uvek slika jer svi veruju slici. Zato se NASA ne uzbuđuje što daje lažne slike sebe. Pa znam da ljudi veruju to. A u suprotnom bi bilo samo verujemo na reč. Ljudi veruju svojim očima. Ali Kissinger je rekao, nije bitno šta su vidjeli, nego šta smo i mi rekli da su vidjeli. E, to je jako bitno. Jer ti možeš i da vidiš glupost, pa da kažeš, ovo je glupost. Ali ne, ako ti on kaže, ne, nije to to. Ti vidiš kengura, ti kažeš, nije bilo kengura u krokodilu. A ne, ne, to je kengur, be. To je ekspert rekao. A ti kažeš, jao, jes, znači, to je kengur. To je, ja mislim, u krokodilu. E, bitno je da bude jasno da od početka Vatikanske rimske hrišćanske propagande su angažovani slikari da oslikavaju tavanice, prozore, vitraže, crkve, jel? Prizorima stradanja Hristovog. Rafael ubi se slikajući, oni njegovi verovatno učenici i asistenti. Giotto, pa Giotto samo slika religiozne motive, on čovjek kao da nikad nije naslikao, ja ne mogu da nađem nijednu sliku njegovu da nije motivi Hristovog i uopšte biblijska tema neka. Pa šta je Giotto bio? To je firma. To je agencija, propaganda, Vatikan. Zašto? Zato što su znali da je čitanje knjiga za ljude slaba propaganda. Slika je mnogo moćnija da prikaže ono u što će neko verovati. E, isto tako i globus. Od malih nogu se prikazuje, ja se sjećam kockice, Branko kockice ovako, drži i kaže, mi smo ovde. Sad ljudi gledaju, znaš, ovo deca, gledaju tačkicu kao tu. Ali nije bitna tačkica gde smo mi, mogu i na mapi da kad pokaže. Nije bitno da on drži lopticu. Znači, mi smo na loptici. Dakle, globus od malih nogu se prikazuje da je to mesto gde živimo i sa tim se srodimo. I onda kad odrastemo, mi teško možemo da odbacimo tu predstavu, jer je ta predstava vizuelna, u nama duboko vezana. Za sve što smo posle učili, mi ćemo da vezujemo za to. Ako ne možemo da uklopimo u to, mi ćemo da odbacimo. Jer to je psihološka igra. Teško je istrgnuti to, a ne porušiti povezane stvari koje su povezane sa tim konceptom. Zato je slika osnov medijske propagande za najširu populaciju. Pa ni folk zvezde u ostalom ne bi imale toliko publiku da postoji samo radio i njihova muzika bez spotova, to je zbolotinje. Umetnici klasične muzike nisu bili toliko slobodni da se tako prikazuju i zato je izgubljena medijska bitka kod šire publike. Dokaz tome, recimo, kad gledate, ne znam, snimak kako Chopina svira Marta Argerić, koja je vrhunska pijanistkinja, ali koja izgleda kao veštica. I gledate jednu mladu, prosečnu, ali zgodnu i uvek polugolu za klavirom Lolu Astanovu. Lola ima milijunske preglede, a Marta 100 puta manje. Pa ko bolje promoviše Chopina? E, isto je i sa ravnom zemljom. Ravna zemlja je uvrštena među teorije zavere koje je trebalo oboriti kao neutemeljene. Nije tu problem ravnina zemlje, nego i nepokretnost zemlje, i geocentrizam, i geometrija u prostoru u kojem živimo, i prirode stvarnosti u kojoj egzistiramo, i znanja koja su nam skrivena radi totalne kontrole populacije. A da li je zemlja ravna? Pa naravno da nije. Brdovita je, ima i planine, ima i doline. Ali voda jeste ravna. Tako da ako kažu da je na zemlji vode 70% površine, da je prostor na kome živimo 70% ravan, a ne sfera. Tako. Ti si rekao, u pitanju si imao
jednu jako bitnu, jedan jako bitno pitanje koje glubusari uglavnom postavljaju. Kaže, i meni su često postavljaju to retoričko pitanje, što je bitno koji je oblik zemlje kada to ne utiče na tvoj život? E, ajde sada da vam odgovorim. Ja ću postaviti inverziju. Ako to nije bitno za čovekov život, zašto se tako agresivno nameće indoktrinacija dece od malena da svet moraju da posmatraju u skladu sa njihovim konceptom astronomskim, da živimo na rotirajućoj lopti? Dakle, gospoda, ako vi ne znate zašto je to toliko važno, oni vrlo dobro znaju, jer ne bi toliko propagande vekovima i milionima dolara potrošile na to. Jer ne bi bilo obavezno da ljudi od malih nogu poveruju u takvu sliku stvarnosti, a ne u onu očiglednu. Znači, kaže, očigledno, oči gledaju. Ono što se vidi. Očiglednu koja se zasniva na zdravorazumskom prosuđivanju. Tebi je verovatno, ne znam, i sve jedno, da li je čovek katolik ili je pravoslavac ili je musliman, ili tako. Ne praviš ti razliku među ljudima zbog vere. Ali ako bi ti neko rekao, promeni veru kad ti je sve jedno, da li bi ti promenio? Da li bi ljudi promenili? U emisiji imao si Bojana Pavunovića, Nino Astral. Mlad dečko koji shvata ono što doktori nauka nisu u stanju. Jer su preučili budalaštinu. A poražavajuće je da jedan mlad čovek kao on kapira bolje od tolikih stručnjaka sa YouTube-a, koji mu nisu ni do kolena. Mene bi bilo sramota da sam obrazovan čovek, a da verujem u rotirajući globus koji 1600 km na sat se vrti po ekvatoru i ne pada voda sa njega. Ako su nas to ubedili, svaku glupost mogu da nas ubedi. Dakle, rekoh već, svi koji se naslanjaju na zvaničnu nauku, vi odmah znate da oni ne znaju istinu. Ima mnogo ljudi koji pričaju alternativne priče, pa kao oni znaju istinu. Ona, i onda vidiš u jednom drugu kaže kako rotira zemlja. Kao, ali zemlja dok rotira, pa ti ga odmah isključiš, ti znaš da on pojma nema. Isto i za druge stvari u nauci. U toj emisiji sa Bojanom, ti si rekao, ako se ne veram, ja samo verujem da je globus, ništa više. Je li tako? Da, ja rekao sam da verujem da je okrugla, ali ja to ne znam. Kako da znam? Mislim, ja u svašta nešto mogu da verujem, ali ja to ne znam. Odlično, ali vidiš, nije strašno ako ti samo veruješ u globus. Opasno je ako je živiš na osnovu te vere, jer to vodi u druge stvari koje ćeš takođe da prihvatiš bez provere na osnovu vere u zvanične autoritete. Jer ti nisi mogao nigde da naučiš iz očiglednog životnog interakcije sa prirodom da je globus. Znači, ti si samo poverovao zato što ti je neko to rekao. Nemaš dodira sa globusom nigde. Ako su ljudi poverovali i ako su ih ubedili da živimo na planeti koja rotira brzinom većom od zvuka, a okeani, kažem, ne raspršavaju satelite, i možemo ih ubediti onda u svaku glupost. Samo je bitno da je svi autoriteti uporno ponavljaju do besvesti. To je ono Gebelsovo 100 puta ponavljena laž, postaje istina. I ova je ponavljena milion puta. Najveći broj ljudi to ne može da prihvati, zato što ne može da poveruje da je ceo svet bio obmanut za tako očiglednu i tako veliku stvar. To je za njih nemoguće. I upravo zato oni ne sumnjaju i uopšte ne preispituju. Ali, videli smo kako je u proteklih par godina pandemije, tako reći preko noći, čitav svet mogao da poveruje u ono što su hteli, tako? A ljudi ne povezuju očigledne stvari. Pritom, neuki su zavedeni trajanjem te propagande i misle da ako ljudi veruju u nešto decenijama, gotovo vekovima, onda je to sigurno istina. Recimo, ne znam, svi moji preci učeni da mraz Marsovac. Ja nemam razloga da sumnjam to, tako. Ma podsjećam, Voltaire je rekao, ljudi lakše prihvate 1000 puta izgovorenu laž nego prvi put izgovorenu istinu.
I Twain je rekao isto jednu mudru stvar, kaže, lakše je prevariti čoveka nego ga ubediti da su ga prevarili. Dakle, nisu problem kontrolori, globalisti, već naivnost mase. Dakle, koji je pravi oblik zemlje je jako bitan. Kako ljudima ograničenim na, da kažemo, svoj atomizirani mikrosvet svakodnevice, tako i onima koji teže višim istinama o postojanju i smislu života. Ovim drugima je jasno zašto je značajno. Jer bi se lančano otvorile mnoge stvari i postale razumljive do pitanja koja je naša uloga u ovom životu. Ali onim običnim ljudima na koje vratno ti misliš kad si rekao kakav je to značaj za naš život, i njima je jako važno. Jako je važno ako veruju zvaničnim institucijama po ovom pitanju. Jer onda će verovati i po pitanju ekonomskih kriza, i po pitanju ratova i razaranja, i po pitanju istorije, i po pitanju ličnog zdravlja, šta treba da unesu organizam kao lek da bi se oslobodili od neke nepostojeće zaraze itd. Šta treba da jedu, kako da misle, kako da žive. Dakle, svaki segment života običan čovek zasniva na poverenju autoritete, u tradiciju institucije koje imaju za cilj kontrolu, tako. A ovi na nižim nivoima i profit. A svakome je vrlo bitno da li će ostati živ, tako, ili neće, ili će umreti, ili mu će se, život upropastiti ako učini nešto površno. Zar ne? Zato je veoma važno, presudno važno, da li nas lažu po tako velikom pitanju? Ako vas smatraju ludim oni koji su žrtve ispiranja mozga, pa onda to shvatite kao kompliment, ja to shvatam kao kompliment. I znajte da će vas, da će za vas imati šanse, biti šanse da se spasite. Ali ako razmišljate kao većina, vi ste debelo programirani i nemate šansu da se spasite. Ja možda sad ovako malo grubo to kažem, ali da ne se ne izražam diplomatski. Ljudi će ceniti iskrenost. Ja vrlo lako otkrijem ko zna istinu, ako ne. Rekao sam, ako taj naučnik ili filozof guru može da bude, pogledao sam indijske gurue koji veruju u globus. Bilo ko. Ako bilo ko svoje teorije naslanja na zvaničnu nauku, ja znam da on ne zna istinu, bar ne kompletno. Jer sve što vam se zasniva na naučnim postulatima gotovo uvek je i samo netačno. I zato evo savet koji ja koristim. Ako neko ima neprijatnost, zato što je shvatio recimo o izgledu zemlje nešto, a okolina nema razumevnost to. I ako vas neko pita da ste ravnozemljaš, vi red, i to sa uvredljivim tonom, jel tako, vi samo recite, pa naravno da nisam ravnozemljaš. Ja sam vernik u heliocentrični globus, ali imam neke nedoumice, pitanja na koje nisam dobio adekvatne odgovore, pa me zanima eto još po nešto, da bih još strastvenije ja verovao u globus i mogao da ga razumem bolje, branim bolje od neukih ravnozemaljaca. I onda počnete da postavljate fundamentalna pitanja. E, tada ćete se iznenaditi kakve ćete odgovore dobiti. Tri vrste odgovora ćete dobiti. Ili ćete videti da oni ne poznaju ni sopstveni sistem u koji veruju, ili ćete videti da su sve njihove teorije zasnovane na pretpostavkama, ili će vam vređati zdrav razum ako su školovani, pričajući vam komplikovane matematičke zakone fizike kako bi ispalo da ste vi u stvari glupi, da niste sposobni da razumete očigledne stvari. Ako verujete autoritetima, ovi treći vas mogu čak ubediti i da su u pravu. I onda će kaš, da, stvarno, kao za rotaciju zemlje, odnosno revoluciju, rotaciju i revoluciju oko sunca, gde se mi na drugom kraju ekliptike nalazimo kontra strani, a u podne nam je dan, trebalo bi da bude ponoć, mrak. Ali oni su objasnili to na način vrlo interesantan, kažu, to je zato što 24 sata dan, odnosno noć, jedan dan, jedan krug, nije 360 stepeni, nego sunce, zemlja se obrne 361 stepen.
krug 361 stepen. Da bi matematika se složila. Tako da, najbitnije je da vas ne prevare tako što vas pitaju nešto što ne zna niko. Iako astrofizičari imaju svoju ideju o tome, to ne spore. Pritom, nikada ne zaboravljate da je dovoljan samo jedan dokaz da Zemlja nije rotirajući globus. I sve ostale teme više nisu važne. Dovoljan je samo jedan jedini dokaz, a ima ih poprilično. Jer, znaš, pojam dokaz označava činjenicu koja potvrđuje istinitost tvrdnje zasnovane na deduktivnoj logici. A reci mi kako ti gledaš na taj istorijski događaj 1633. kada je Galileo Galilei rekao ipak se okreće i onda je bio osuđen na doživotni kućni pritvor. Priča o Galileju je za mene lično jako značajna bila u tom poimanju da li je Zemlja ravna osobi, kako izgleda svemir. Ali evo da idemo od početka kako je do toga došlo. Prvo, suviše je bilo dokaza koji su me uverili, ali ne toliko da je Zemlja ravna koliko da nije globus, ako me razumeš. Jer ja sam prosto obožavao koncept koji mi je dat do 2015. godine. Faktički ja nisam bio siguran u to, jer nisam ni sumnjao u to. Treba počneš da sumnjaš da bi vršio ispitivanje i preispitivao. Ja sam verovao u to kao fan SF i tako dalje. Šta mi je prvo pobudilo pažnju i sumnju? Horizont, uvek u visini očiju, koliko god da se visoko popneš. Pa to ne može na lopti. Ne može u odnosu ni na šta što nije samo ravno, ali beskrajno ravno. Lopta koliko god da ima dimenziju. Pogotovo što nije mnogo velika, 12.500 km. To nije baš nešto veliko. Pogotovo kad se popneš na Merdevin. Pa kažu, ali to je suviše blizu, ne možeš da vidiš. Dobro. Ali popeli se ljudi na 10.000 metara avionom. Tu se već može da vidi. Malo, ali se vidi. Ako se popneš još više, kažu da se popeli više. Tebi planeta sa koje si se popeo mora da bude sve niže i niže. To je normalno. Međutim, tebi je sve vreme horizont u nivou oči. Kako da se popneš? Znači, to nema osnov logike. Objašnjavaće onih svetlo se prelama, ovo. A naravno, ako slušate intuiciju i zdrav razum, značete da to ne drži vodu. Ne može nalopiti. Druga stvar koja mi je ušla u sumnju, ali nisam imao hrabrosti da je preispitam, iako je totalno očigledno. To viš šta ti radi program. Kada si na nešto orijentisan, ti ne želiš ni da prihvatiš da možda bude drugo. Zakrivljenost okeana. Pazi, voda je uvek sama reč kaže vodoravna, ne vodokrivna. Znači, ako između, recimo, evo, između Evrope i Amerike, na primjer, postoji Atlantski okean koji je otprilike oko 4000 km. Na ceo globus to je otprilike petina planete. Globusa ste planete. Pa, da li misliš da voda ravna može da bude ravna? Misliš da je zakrivljena? A trebalo bi da bude ravan. Ako staviš libelu u Irskoj i staviš u Newfoundlandu, voda je ravna od jednog do drugog. Ako ideš čamcem, voda je ravna, tako. Ali čekaj, ovde imamo krivinu. To veliku krivinu. Ko je zakrivio okean? Kako je zakrivio? Gde je ta brdo na sred okeana? To mi nije nikako išlo u glavu. Ali sam to rekao sebi, ma ti to ipak ne razumeš, to je velika fizika. E, onda, strašno mi je mnogo značilo lažirani let na mesec. To je zaista, to je toliko jasno, toliko ima dokaza, da to više ne vredi, da ne vredi pričati o tom. To nema sumnje, da. Ali pazi, najsmešnija stvar koju niko ne govori, najsmešnije mi je transmisija televizijskog signala na udaljenost od oko 400.000 km. Pa to niko normalan ne bi poverovao, koliko god je nestručan. Signal televizijski da preneseš 400.000 km.
Pa ti ne možeš da preneseš s jedne strane okeana na drugi bez da imaš smetnje. Isto kao kada naučnici tvrde da su, recimo, ne znam, dinosaurusi izumrli pre udara, zbog udara meteora pre 65 miliona godina. Oni znaju šta se desilo pre 65, pazi, ne 64, miliona godina. E samo Miloš izgovori reč miliona godina. Oni ne znaju šta je pre 1000 godina bilo. Oni znaju šta je pre 65, kako je udario u, dinosaur, u zemlju meteor. E to zdravorazumnog čoveka ili vređa ili izaziva smeh. U crtačima su brozbiljnije priče. Čuo sam da oni kosturi tih dinosaurusa, da je to sve ovaj, ma ne postoji. Nekim... To su sve materijali... Artificial, da. Naravno, ne postoji. To je izmislio Richard Owen 1800 neke godine. Nisu postojali dinosaurusi. Samo postoje mamuti. Oni su bili stvarni. Dinosaurusi nisu. Ne postoji nijedan skelet koji je kompletan. A ako odete tamo kao paleontolog da istražujete, neće vam dati. Original vam neće dati. Ne postoji ceo. To je druga priča sad, da ne ulazim u to. Zatim, šta mi je mnogo pomoglo? Zvaničnici NASA su uhvaćeni u lažima bezbroj puta. Treće, nikada nisu ponudili stvarni snimak iz svemira, naročito sa celom planetom. A kažu da milioni satelita gore lepte. Pa kako nijedan da se okrene prema zemlji da snimi celu zemlju? Sve neke parčiće vidimo, sa zakrivljenjem naravno, ključno ime, da uvijek vidimo kako je zakrivljena. Nije im se omaklo da malo spuste širokougaoni objektiv koji će onda da izvrne sliku kontra. Ne, uvijek mora da se vidi kako da smo svi idioti. Ali oni znaju da su 90% ljudi stvarno idioti. I naravno zato to prolazi, ne uzbuđuju se što je to provaljeno. Četvrto, nikad niko nije obletao planetu preko južnog pola, ovako, severni južni. I da se vrate na istu tačku da dokaže da je globus. Oni idu ovako. I misle to je dokaz da je globus. Mislim, peto. E, izvini samo, ovo mislim da će biti korisno da objasniš, ne samo meni, nego i svima. Kako to onda, sad nemam ovaj loptu, ali kako to onda od jedne tačke krene i dođe opet na istu ako je ravno? Zato što on razmišlja, on prvo krene da je lopta globus, da je ovaj zemlja globus. I onda ako recimo krenemo iz Afrike i letimo avionom na zapad, idemo preko Amerike, idemo preko Tihog okeana, dolazimo preko Azije, ponovo smo u Africi i dođemo na isto mesto. To je dokaz da je globus. Da, globus. E, međutim nije. Evo samo evo jedan kompakt disk na primjer. Sad taj kompakt disk imam u sredini rupu. To je severni pol. Ovo okolo je Antarktik, iza koga imaš teritorija koliko hoćeš, ali to je zid od leda, a svi kontinenti su tu rašireni i faktički su na toj površini. I sad ti, ako ti je ovde Amerika, a ovde recimo drugi kontinent, ti ako ideš okolo, ti opisuješ kružnicu zapravo i opet možeš dođeš na isto mesto. Ali opisuješ i istog zapad. To znači da avioni nikada ne idu pravo. Ja? Pa ako ideš tako je, bravo. Ako bi išao non stop pravo, ti bi morao jednom trenutku da udariš u Antarktiku. Tako je. E, ali oni neće ići pravo. Jer znaju za jadac. Uvijek će ići tako da dođu na istu tačku sa istoga na zapad ili sa zapada na istu. Još jedna stvar koja mi je mnogo pomogla da shvatim u čemu se radi, je to što su masovno intelektualci počeli da shvataju anomalije cijele globalne agende u sastavu koje je naravno i priča o izgledu zemlje. To nije odvojeno, jer oni su zajedno na najvišem nivou. Svi rade zajedno na najvišem nivou. Dole, niže strukture stavljaju u sukobe i onda ginu narodi, vojskovođe, predsednici, kraljevi i tako da. Ali oni gore su zajedno, naročito u 20. veku. Meni je interesantno bilo poverenje u autoritete koji recimo u svakom veku imaju drugu istinu u koju narod veruje, jer to su autoriteti. Naprimjer, udaljenost ovoga zemlje u odnosu na sunce. Kopernik je proračunao da je udaljenost zemlje
od zemlje do sunca otprilike 5,5 miliona kilometara. Kako da veruješ nekom ako neš Koper? Tako. Međutim, kasnije Kepler tvrdi ne da je 5 miliona, nego da je daljina oko 20 miliona kilometara. Znači, 4 puta dalje sunca. Čekaj, kako sad ono, pa zanizno. Kopernik, bre. Kako sad Kepler izračunao? Ali ni tu nije kraj. Newton ponovo menja tu ispravku, pravi, ali ne za malko, nego kaže da je preko 40 do 50, ja mislim, ne sjećam se za tačno, miliona kilometara. Čak je Newton lud ili on imao neku specijalnu aparaturu, pa i da jeste on tačno izmerio u odnosu na Keplera i Kopernika. Pa zašto smo mi onda verovali autoritetu onom tamo? Znači, mi smo bili budale ako smo verovali u 17. veku ili 16. veku. A danas, danas se smatra, današnji naučnici koji imaju savremenu tehnologiju, da je Sunce udaljeno od Zemlje 150 miliona kilometara. Pazi, množe, 150 miliona. Dakle, šteluju matematiku i proračunu u skladu sa nelogičnostima kako bi to sve držalo vodu. A zašto? Zašto ljudi postavljaju pitanje. I onda oni da bi smislili, ja imamo problem, postavio neko pitanje ovo, kako ćemo to da ishendlujemo? Sad ćemo mi polako, polako nam se uzbuđuješ, sad ćemo mi matematički to, a ti ćeš da kažeš da je nam na teleskop proračunao to zbog onog crvenog pomaka, da je to u stvari tamo. Tako se radi. Pa da, upravo... Aj, da su oprosti, da, da, evo, upravo sam ukucao na Google-u airplane lines curved or straight, i sad vidim tu ovaj zaista ono debate. Znaš da sve to što ukucaš u Google, on ima algoritam da cenzuriše sajtove gde možeš dobiti pravu informaciju. Redko neki provuče se. Zašto? Zato što ti ako i probaš da vidiš da li je nešto tačno, recimo ravna zemlja, ukucaj u Google ili u YouTube ravna zemlja, ti ćeš samo da dobiješ klipove gde ismevaju ravnu zemlju. Nećeš ni jedan ozbiljan klip dobiti u ravnoj zemlji. Flat Earth je totalno samo na YouTube-u otvoren je samo za one koji ismevaju ravnu zemlju. Što znači, ako ti bilo avionske rute gledaš ili bilo šta, nemoj da budeš siguran da ćeš dobiti prave odgovore. On može ti nacrtati rutu koja ne postoji. To se često dešava. Znači, ne možeš da veruješ ti Google za nešto što vlasnik Google na čemu se bazira. On neće da napiše valjda isto. Pa evo kažem ti, do 50. godina zvanična američka nauka je postojala, gde su ljudi radove radili na temu šta je tačno mesec, da on uopšte nije od kamena. Da ne može se sleti. Gde su sada ti profesori, nađi ih na Google. Ne možeš ni jednog da nađeš. O tome se radi, imaš po knjigama, imaš u ovoj, kako se zove, ovoj velikoj njujorškoj biblioteci. Zatim, bilo mi je neshvatljivo da nas uče da Zemlja ne samo da se rotira oko svoje ose za 1000,5 km na sat, nego se rotira i oko Sunca, leti brzinom od oko 108.000 km. Ali to nije sve. U to kretanje moramo da dodamo i sa Suncem zajedno svi oni lete kroz galaksiju plus jedno milion kilometara na sat. I u toj jurnjavi nenormalnoj mi vekovima gledamo, hiljadama godina gledamo na nebu iste zvezde, istu sliku zvezdanog neba. I objašnjenje zvaničnih naučnika, ali to ne znaš koliko su to ogromne udaljenosti. Koliko god da su ogromne udaljenosti, ako se okrenem na levo, bre, vidjet ću nešto potpuno sedem. Ne trebaju mi milioni kilometara na sat. Ali oni to tako lete da se sve uvek isto namešta. Čak je i Einstein rekao da je došao do zaključka da se kretanje Zemlje ne može detektovati nijednim optičkim instrumentom. Ali je zaključio u nastavku rečenice iako se Zemlja okreće oko Sunca. Pa reci ti meni sad. Evo, možda sam ja lud. Ako nikako ne može naučno da se utvrdi, kako sam kaže Albert, da se Zemlja okreće, pa kako onda on može da zna da se Zemlja ipak okreće?
I sve te očigledne besmislice ja sam, kao i većina, zamisli odbacio. Odbacivo sam u početku kad sam ih prvi put vidio da preispitam bolje, jer sam mislio, kako neuki ljudi obično razmišljaju, a, to ja ne razumem, ali oni, stručnjaci, bolje razumeju kako to funkcioniš. Dakle, opet poverenje u autoritete koje održavaju sistem. Pazi, to nisu autoriteti koji su protivnici sistema. To su autoriteti od kojih sistem živi i oni žive od sistema. Naivno s moje strane, totalno. Međutim, sad se vraćam na ono tvoje u stvari pitanje. Za Galileja. Ja nisam u stvari došao proučavanjem astronomije do te spoznaje. Ja sam bio ubeđen u heliocentrični sistem i u globus, kao fan SF filmova, još od detinjstva, rekao sam. I nisam imao namenju ni sumnju da preispitujem. Međutim, posredno, zaobilazno sam to shvatio, i to negde između 2013. i 2015. godine, pišući opersku scenu o Galileju i Inkvizitoru. I onda sam krenuo da izučavam pisma koje je navodno pisao Galilej sa svome prijatelju iz crkve. I njegov prijatelj i biskup i sa papom, zvanično sa Svetom Stolicom, i shvatio sam, kada sam spajao motive svetskih zavera sa istorijom i religijom, shvatio sam gde leže motivi stvaranja kopernikanske nauke. Ljudi ne znaju, ljudi misle, on je naučnik. On je čovek, svešteno lice. On je svoju teoriju pravio u samostalno. Pa Darwin, oni ne znaju gde on teolog. On je svešteno lice, on nije naučnik. Pa sve do ovoga što je stvorio Big Bang 30 i neke godine, jezuita, Lemaitre. Svi ključni naučnici su bili katolički sveštenici. Oni se nazivaju naučnicima, jer su se bavili naukom, a nauka je teorija. Ljudi ne razumeju da u to vreme oni nisu imali nikakvu, čak ni tehnologiju. Danas su mogli da kažu imaju neku tehnologiju. Tada nisu imali tehnologiju nikakvu. To je samo bila fikcija. Pa zato se Eratosten još uvek pominje koji meri on, mislim, budalaština totalna. Nije mogao da izmeri to što se kaže da je meri. I ništa ne znači. I onda mi se savršeno uklopilo koncept u ravnoj zemlji. Shvatio sam kako funkcioniše globalna mind control propaganda, čak i kod najočiglednijih stvari, od obrazovnog sistema u školama do medija, medicina, astronomija, religija, istorija, i u istoriju, na primjer Tartarija, najveća zemlja na svetu, do pre 200 godina postojala, mi danas ništa ne znamo o njoj. A tek srednji vek šta li je imao, ako je postojao, a nije postojao. Tako da Galilej, kada sam ja video da se oni u stvari dogovaraju, da oni naprave, čak je falsifikovano dosta onoga što je pisao da Galilej, da on u stvari dogovara sa crkvom, dogovor, deal, ima dve opcije. Da ga osude, kao Giordana Bruna, a ne da ga spale. Nego samo da ga osude, da on bude častan, ovo ono. I druga opcija, da prihvati da je zemlja, da se ne mrda. Međutim, on je odabrao je pur si muovere. Dakle, da se ipak vrti. Ali on ništa nije bitno šta je rekao stvarno na suđenju. Zašto? Zato što je ceo njegov proces izmišljen i cela njegova, pod navodnicima, kazna da bude za, u kako se kaže, privatnom zatvoru. Kućni pritvor. Kućni pritvoru, tako je. U vili gde ima sve i može da miru da radi svoju teoriju. Samo da to u istoriji bude verifikovano kao podatak. Jer to je njihov čovjek.
Jezuiti su stvorili Kopernika, jezuiti su stvorili Kepler. Jedino je Tiho Brahe u početku bio, pa zato ga je vratno Kopernik likvidirao. To je jedna stvar. Druga stvar, metafizika mi je strašno pomogla u toj spoznaji, jer sam kroz mistična iskustva i uvide shvatio kako priroda funkcioniše, priroda naše stvarnosti. I onda mi je savršeno bilo jasno zašto mora da bude uvek ravna i stacionarna i geocentrična, da ne kažem solipsistički centrična, odnosno antropocentrična. I tek tada sam počeo da proveravam, da kažemo, naučne postulate astronomije. Jer neko odmah odbacuje, ja imam prijatelja koji kaže, ma ja ne mogu da shvatim, da, ajde da ti si ravno zemljaš, kaže. A ti govoriš da ona nije ravna ploča, nego da je beskonačna. On ne može da shvati koncept da može nešto da bude materijalno beskonačno. A ne smeta im da veruju da je svemir beskonačan. Zašto? Zašto smo tako naučeni. A ja mu kažem, ti ne kapiraš da nema materije, ti ne znaš šta je materija. Tebi se generiše ono što vidiš, ono što percipira tvoja svest. Ti da ideš nekim avionom po ravnoj zemlji iz Antarktika, ti nikad nećeš doći do nekog ruba ili do nekog kraja. E, to nismo učeni, a to je vrlo logično. To dete možeš da naučiš za mesec dana, sve će odmah da ukapira. Ali intelektualca, koji ima koncept, jao, mora sve da ima ivicu, onda je to kraj priče. E, onda gledajući 200 dokaza Erika Dubeja, kad je već na internetu se to pojavilo, to mi je bilo jako sumnjivo, jer podsjeća na rad službi za dezinformacije. Znaš, odjednom sve spakovano, knjige, dokumentarci, snimci i sve plasiranje u javnost koje je kao dirigovano, preko noći bukvalno na YouTube. Međutim, dirigovana opozicija je bila zapravo, to sam kasnije shvatio, na stand-by, u pripravnosti. Ljudi ne znaju, pokret istraživanja ravne zemlje postojao je od 1956. Dakle, nakon posljednje ekspedicije admirala Richarda Broda na Antarktik i najverovatnije pokušaja jednog dela masonske lože da se svet pokrene u drugom pravcu, pa je tako Brod 54. godine na televiziji objavio zapanjujuća otkrića američkoj javnosti. To ima na YouTube-u i dalje možeš da pogledaš da nađeš to, taj njegov intervju ceo, gde sve lepo objašnja i za Antarktik i za... A dovoljno je samo to što je rekao, to već znači da globus ne radi. Ne, dalje nemoj ništa. Tako da je, e sad, te 1956. je Samuel Shenton pokrenuo istraživanje ravne zemlje u Britaniji. I to je stopirano. Brd uklonjen, osnovana NASA i verifikovan Antarktički sporazum 61. To se je bilo 50-ih. Bojan je pogrešio, samo napravio lapsus, govorio da je to 40-ih do 50-ih. Ne, to je bilo 50-ih do 59. kada je verifikovan, a 61. je stupio na snagu Antarktički sporazum. I svet je za tih par godina ostao na starom kursu, da ne kažem jezuitskom kursu, u kopernikanskom matriksu. E sad, ravnozemljaški pokret je bio aktivan krajem 50-ih i početkom i tokom 60-ih u stvari. A onda, kako bi odvratili pažnju svetskoj javnosti, Tavistock institut je pokrenuo mind control projekte, takozvane pop kulture, deca cveća, muzike, Beatlesi, pa onda izmišljena kriza u zalivu svinja, Kennedy, Hruščov, sećaš se ono. Pa nastavak rata u Vijetnamu, ovog puta su Francuze nasledili Amerikanci, i glavna zavera je marginalizovana. Jer, naravno, ćeš se odmah uzbudiš ako ti je tu pred nosom rat. Shenton umire 71. I od 1972. njegov naslednik Johnson nastavlja priču o ravnoj zemlji, ali je on bio u sukobima sa onim Leo Ferrarijem, kako je se zvao, koji je bio osnivač Flat Earth Society, a to je bilo 1970. To ovi globusari ne govore. 70. nije. To sa YouTube-om nastalo pre par godina. Ne, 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 to odavno.
Uvek se to znao da je zemlja ravna. Problem je samo u propagandi, koliko se to zataškavalo, koliko su te informacije gasili i koliko se nije materijal štampao. I sad, iako je Johnson umro 2001. ja mislim, a par godina ranije su mu spalili kuću sa arhivom, dokumentacijom, članova, sve. Interesantno je meni bilo, ni dan danas ne znam zašto, ali Kanada je preuzela sa Ferrarijem barjak ravnozemljaškog pokreta. Koji su to masonski tamo kanali, ne znam, ali oni su to preuzeli. I oni su imali interesantnu politiku da ismevaju ravnozemljaše kako bi pokrenuli mlade na razmišljanje. To je bilo vrlo lukavo i jako mudro i sjajno im je uspelo. To je sabotaža masonske lože prema drugim masonima, fenomenalno. To samo da se zna da nije to jedinstveno. I sad vidi šta se dešava. Krajem 90. godina se tema o ravnoj zemlji, naravno to do nas ne dolazi uopšte. Mi pojma nemamo, mi gledamo kockicu, gledamo RTS, gledamo ratove i tako. Sporadično se pojavljivalo na internetu. Kad se internet pojavio, naravno. A tek sa društvenim mrežama, naročito YouTube-om, se proširio. E, zato je 2019. YouTube izbrisao sve ozbiljne ravnozemljaške kanale i klipove i uveo cenzuru, ali tada je već bilo kasno. Zato su bili prinuđeni da pređu na drugu taktiku, ne sprečavanje, nego kao što sam pričao u prošlom intervju, zatrpavanje, ali u ovom slučaju sličnim sadržajima. Da se u toj, kako bih ti rekao, šumi klipova ne može naći prava informacija. Kao kad bi, ne znam, neko u reku bacio dijamant, a ja istovarim ceo šleper neke slične bižuterije, pa ti sad pronađi onaj pravi dijamant, koji svi liče jedan na drugi. A u svim zemljama su pokrenuti kanali koje je YouTube zajednica algoritamski popularisala. Ja neću reći koji su ovde kod nas, ja ne mogu da tvrdim 100%, ali imam sumnje ko su. Znači, u svim zemljama su afirmisani, često autori ni ne znaju da su oni radili za njih, jer ih nisu fizički plaćali. I onda je popularisala te kanale koji se bave nekim drugim temama, senzacionalističkim, kako bi skretali pažnju na, sad, da kažem, najbitnijih tema. Na televizijama zvaničnim se to plaća. Plaćaju se urednici da prave takve stvari. I u našoj zemlji su aktivirani mnogi da povećaju, da kažem, taj informativni šum. E, kada je Dubaj izbacio svoje klipove, odmah su se aktivirali Mark Sargent i drugi koji su i pre toga pričali o ravnoj zemlji, ali tako, u lokalu. E, a onda im je neko dozvolio ekspanziju na internetu, jer očigledno su čekali da neko prvi probije let. Tako. Ne znam da li je to bilo planski, nije bilo planski, ali svakako te stvari ne idu spontano. Dubai je očigledno protežiran od strukture za promenu paradigme. Svakako nije sam u tome, ali ne kažem da nije iskren. Jer takozvana, kako je zovu, duboka država, ti si više u tome, ona je spremna da žrtvovaće i let na mesec. Pazi šta ti kažem, nisam prorok, nisam vidovit. Ona će žrtvovati let na mesec. Zvanično će da proglase da je prevarant. Vidjet ćeš, neće mnogo vremena proći. Samo da bi održali vredniju priču. Da ostare zemlja rotirajući globus. Isto tako su žrtvovali i Darwinovu teoriju evolucije. Da druge postulate biologije ne bi niko preispitivao, jer bi došlo do suštine funkcionisanja čovekovog organizma, a onda pada cela i farmaceutska industrija. I zato sad imamo neke, kako bi rekao, hrabre kao biologe koji pričaju, koji su naučnici zvanično, ali pričaju protiv Darwinove teorije. I onda je jedino crna ovca, onaj kako se zove Englez, Richard Dawkins, koji je ostao na starom kursu. A ovi su kao hrabri. Pa ne, šta sad udarate čoveka koji je već mrtav? Odbačena je Darwinova teorija. Zna se da nema karike koja nedostaje. Zna se, dokazano je da je Darwin prefarbao majmunsku lobanju, falsifikovao artefakt, da bi ispalo da je to karika prelazna između majmuna i čoveka.
jer je to neodrživo izmišljena teorija. Znaš, mislio sam da kada sam ja prvi počuo za ravnu zemlju, da je to nešto novo izmišljeno. Ali ta priča je sve vreme bila u javnosti. Samo je marginalizowana jer zvanično nije bila prihvaćena. Ja imam, recimo, kako se zove ovaj, Samuel Robotom. On je pisao o ravnoj zemlji u 19. veku, naučnik 19. veku. Ima više naučnih radova, mogu čovjek da se nađe. Potom onaj William Carpenter, koji je 1885. Pazi Miloš, 1885. napisao knjigu 100 dokaza da zemlja nije globus. Znači, nije Dubej to smislio. William Carpenter, pre 150 godina. Pa Elizabeta, Ana i drugi su ozbiljni naučnici, ozbiljne radove i eksperimente radili. Ali to je sklonjeno od javnosti da bi ispalo da je to neko odjednom sad kao izmislio, pa nešto fantazira. Tako oni to predstavljaju. Pa nigde se ne pojavljaju ovi, a ima ih, čak ih ima i na internetu. I sistemci se ne bi toliko borili protiv pokreta ravne zemlje da nije preispitivanje zvaničnih naučnih dogmi tako opasno. Dakle, bitno je samo ne sumnjati i ne preispitivati, jer i prosečan čovjek će brzo povezivati stvari. Evo, ispravim je, Miloš, ako grešim, da si ti na njihovom mestu i da jeste globus, pa ti ne bi samo rekao daj da sredimo ove ranozemljaše, daj jedan snimak, samo obiđite iz svemira, snimite jedan celu scenu, celu globus i odmah im zatvorimo usta svima i gotovo. Ali oni to nisu u stanju da urade. I tu su pali kod svih zdravorazumnih ljudi. I onda moraju da se potpomažu, daj refrakcija, daj fizika, daj pregibanje svetlosti, daj, a ne znaš ti šta je gravitacija? Gravitacija izmišljena, smišljena je zbog toga da se održi sfera. A mana koliko hoćeš, počevši od toga da nije sila. Svaka sila ima repulziju i atrakciju. Gde je ovde repulzija? Dakle, ne moraš da završiš fiziku i da budeš posebno pametan da bi shvatio da nas lažu. Kada NASA i ostale agencije 50 godina moraju da snimaju lažne snimke iz kosmosa koji prosto vređaju inteligenciju, a i to predškolske dece. Pa si video Indija, kako ono je fenomenalno. Ono je bolje nego crtani film. Si video ono Indija, kao one prve igrice, one iz 80-ih na kompjuterima. Ja sam bio na svom... Ti shvataš... Ljudi koji ne veruju u teorije zavere, slepi su za praksu zavere, na svakom koraku. Takvi ljudi nikada ne istražuju, nego samo veruju ono što im je zvanično rečeno, misle da to oni nisu sposobni da shvate, oni ima stručnjaka koji to razumeju. Pa do pre 20 godina bilo je nekoliko hiljada ljudi koji su verovali u ravnu zemlju. Pre ovoga Dubeja. E, danas imate drugačiju situaciju. Danas imate milione već koji su shvatili istinu. Kao što su shvatili za pandemiju. Ali naravno, opet imate masu ljudi koji spavaju. Zaverenici, po mom mišljenju, nisu računali da će od snimanja leta na mesec, kojim su samo pogoršali stvari, nisu više ubedili ljude nego još gore, to je moja ocena, pa 70-ih godina nisu računali da će ljudi tako brzo, tako skoro imati internetom pristup svim podacima i snimcima i da će detaljno neki marljivi koji nemaju šta pametnije da rade moći da analiziraju svaku reč i svaki kadar. FBI upravlja Twitterom, CIA YouTubeom i Googleom, ali ne vredi. Masoni, one lože koje su van jezuitskog kadra su očigledno nešto uradile, pa sad kad su zatrpali, nisu sve zatrpali kako treba. Jer po načinu na koji se cenzuriše nešto i se propagira, ti tačno znaš šta oni žele, u šta žele da veruješ, a u šta ne. Ali tako? To ne treba ti velika mudrost, to si i ti, pričali smo privatno, svestan potpuno. Kada kontrolišeš recimo neki televizijski program, to je lako, okej. Okay.
Ali kada svako može samostalno da istražuje, to ih je skupo koštalo. I pohlepa. Pohlepa kao u 15. veku za zlato. Daj da otkrijemo Ameriku, nema veze. Treba nam robovi, treba nam zlato, ovo tamo ima zlato. Pa tako je pohlepa i 2015. Nikon napravio fotoaparat sa zoomom 84 puta. Kako se nisu setili, kažu, daj bre, daj im pare, nemoj da prave to, kak je 84, kome treba da, uveli, da zoomira nekog na 50 km, 100, 200. I onda dođe neki Fića koji snima na moru i kaže, jo, vidi, ja vidim brod. A ne vidi se brod, bre, zašao za krivinu. A ja vidim brod. Vidi, meni nije zašao. I ja vidim tamo i obalu. Kako može više obalu, bre, zašto, gde je to? To je ispod krivine, to je drugi kontinent. Ja vidim obalu, bre, doći vamo da vidiš. I počeo ljudi da razmišljaju. Pohlepa. Pohlepa ih koštala. I sada su jedino prinuđeni da igraju na sve ili ništa. I to je interesantno, Elon Musk rekao, doduše u šali, ali je istina. Kada je rekao da su snimci iz svemira istiniti, baš zato što izgledaju lažno. Jer da su lažni, više bi se potrudili, o tako. E, to je posljednji pokušaj da odbranite laž. Ali gotovo je to. Suviše brzo se ljudi osvešćuju i kritična masa je već postignuta. Tako da, ovo je još uvek posljedica inercije, što masa ljudi to ne zna, i straha, jer zvaničnici ne žele da ih ismevaju i tako dalje i to. Kao što je većini jasno za pandemiju, mislim, ali svi ćute, znaš, svi ćute, ali mnogima i koji ćute i opet će da ponesu masku, njima je jasno. Pa i ja uzem masku da se ne svađam sa ženom koja vidim da će da doživi stres. Stavim. Tako da, sad, svim zdravorazumskim ljudima je jasno da je zemlja ravna i nepomična, ali sledi još važnije pitanje. Dobro, znamo da je ravna, znamo da ne, ali šta dalje? To je sad moja uloga, čime se bavim. Demontirati jedan po jedan štetan program koji je uvezan po istom principu i doći ćete do zapanjujućih saznanja ako krenete. Ali morate krenete. To ne kažem tebi, to sad obraćam gledalcima, ali dobro, i ti ćeš u jednom trenutku kad ti bude to otvoreno da odjednom se probudiš da kažeš, čekaj bre, ajde neću javno, ali bar ću za sebe da krenem, da. Jer u buđenju velikog broja ljudi je značajno pomogla pandemija koja je otkrivena, da je globalna prosto izmišljotina odrađena samo zahvaljujući permanentnoj propagandi, koja je bila dirigovana svim zemljama i institucijama sveta. Dakle, svima jasno postalo da su sve podele privid i da se kontroli sveta drže zajedno na najvišem nivou. Eto. Hvala ti puno, Gorane. Evo, samo još jedno kratko pitanje i kratak ovaj odgovor. Dva kratka pitanja. Jedno je, šta misliš o eksperimentu koji je radio Goran Fes na kanalu Dunav Tisa Dunav, gde su, ne znam na kojoj beše razdaljini, pokušali da vide reflektor svetlosni, a onda nisu uspeli zato što ono, pretpostavili su da je tu došlo do zakrivljenja. A, ovaj, šta misliš o tome i šta misliš o astrologiji? Ne o astronomiji. Šta misliš o astrologiji? Eto. I s tim bi završio ovaj, emisiju sa ova dva pitanja. Da. Hvala na pitanju. Ajde prvo da odgovorim na ovo vezano za astrologiju. Šta mislim o astrologiji? To je jedna ozbiljna nauka. Ali niko se ne bavi time ozbiljno, zato što nema kontakt sa osnovama te nauke, sa pravim osnovama. Ova astrologija gde se kaže taj znak će u narednim danima da ima to, pa se to odnosi na sve ljude, milione ljudi koji su u tom znaku, svi će imati isto to, to su budalaštine. Međutim, šta je problem? Problem je što astrolozi se isto iz neznanja, naslonjaju na astronomiju zvaničnu, koja je naravno izmišljena. I oni smatraju da
da li su kuće u natalnim kartama ili već šta, da postoje planete koje oni doživljavaju kao nebeska tela, koje stvarno se kreću po nekim, pritom ekliptike su uvek u ravni istoj. Znači, nema jedna planeta ovde, jedna ovde. Sve ovako lete. To je tako posebno smešno. I oni doživljavaju planete kao objekte kako su nam objasnili naučnici. To nije astrologija. Prava astrologija znala šta su planete. Planete u drevna vremena su nazivali bogovi, ali to je personifikacija nečeg drugog. Ja sad neću o tome da pričam. Tako da, ukoliko se bavite ozbiljnom astrologijom, najpre morate da znate da se sve to može raditi samo na principu ravne zemlje, gde sve ide okolo zemlje, a ne, nije zemlja ta koja ide okolo sunca. A onda možete da razgovaramo koliko će vam bilo koja predikcija i bilo šta značiti. A druga stvar, šta nam znači astrologija, šta može da ukaže, to je vrlo opasna stvar. Zašto? Zato što ljudi ne znaju da tumače šta astrolog može da vidi. Astrolog može da vidi samo konstelaciju događaja, to su Kinezi u Jiđingu još uradili preko 1000 godina. Može da vidi konstelaciju tvog stanja od tog trenutka kada je fokus svesti tog generisa. Znači, sekundu kasnije ti možeš da promeniš to. A gde imate astrologa koji ti radi sad natalnu kartu, pa za 5 minuta drugu, pa za 5 minuta treću, u zavisnosti od promene tvoje svesti, odnosno tebe kao biće. Niko. I onda ti daju program. I ti taj program kao sugestiju ispunjavaš. Ali to je kompleksna priča, tako da za današnje astrologije nemam lepo mišljenje ako ne znaju uopšte kako svemir funkcioniš. A druga stvar, što to nisu nebeska tela. Saturn nije nebesko telo. Uran nije nebesko telo. To je nešto potpuno drugo. Pomenuo si i Gorana Fesa. Pa da, cilj te emisije, pošto je to kanal Isti gde smo i mi pravili eksperiment, cilj je bio da gledalci očigledno budu odvraćeni od istine u izlaznu zemlju. Ipak sjajan efekt je time izazvao, jer se pokazalo koliko ljudi je koje ne možete poljuljati, jer su se lično uverili šta je istina. Mnogi gledalci jesu naseli i poverovali da je ipak globus istina. Koliko sam ja upoznat, ravnozemljaši su ga s poverenjem pozvali da se sam uveri da dođe na to mesto gde smo mi već snimali, a on je to objavio, navodne rezultate eksperimenta, i pritom je zaboravio, zbog hladnoće kako su mi rekli, mora da ode, da pomene činjenice koje potpuno bacaju drugo svetlo na rezultat merenja. Eksperiment nije završen. Dakle, rezultati, ono koje je on izneo, nisu rezultati završenog eksperimenta. Eksperiment je prekinut prvima na polovini, zato što je pala magla. A on je objavio rezultate kao da je eksperiment završen. E, to mi je kao da ja izveštavam sa utakmice Partizan Zvezde, a navijam za Zvezdu, i kažem da je Zvezda dala jedan gol i pobedila Zvezda. A ne pomenem da je utakmica prekinuta zbog, recimo, vremenskih uslova, ili da sam ja otišao na poluvremenu sa utakmice i Partizan u drugom poluvremenu dao dva gola. Znaš, nije obmanjivanje samo kada izneseš laž, nego i kada ne izneseš celu istinu i daš polovične informacije. To je još gore. Tim metodom se služe medijski influenceri da bi oblikovali javno mnjenje. Ja razumem da je bilo hladno, ali da napustite mesto pre nego zajedno rezimirate rezultate i dogovorite se i na svoju ruku objavite, to prosto nije profesionalno, nije fair, nije korektno. Zašto? Zato što oni nemaju iste uslove da se obrate javnosti. Njegov kanal prati više gledalaca nego njihove. Da je hteo da iznese istinu, kad me već pitaš, pozvao bi i njih u emisiju, kao što sam ja radio, da gledalci mogu da dobiju kompletne činjenice i od druge strane.
a ne jednostrano obaveštavanje. Znamo ko se služi takvim manipulacijama. To je princip, slušamo onog koji ima jači zvučnik. Kao na zvaničnim medijima, kada objave nešto, a onda ne pruže iste uslove drugoj strani da kaže šta je stvarno bilo i gledalci poveruju tu laž, time ste ih vešto naveli da sami zaključe pogrešno. Tako da, meni to liči da cilj bio da se poljulja poverenje onih koji su već shvatili mnoge stvari i da se odvuku od želje za daljim preispitivanjem, jer to se odmah vidi naredna emisija i tako dalje. Onda brže bolje odmah idemo na neke drugorazredne teme koje će vam skretati pažnju, kao i do sad, sa porukom. Nemamo šta bitno da se bavimo izgledom zemlje, to je nebitna stvar. E, to je opasno skretanje pažnje sa upravo ovako važne teme. S druge strane, mene je iznenadilo kada sam pogledao tu emisiju, jer je posle on u krivini rekao da njega zaista zanima istina. Pa, okej, ja verujem, ali ako ga zanima zaista istina o nekoj temi, da bi se ozbiljno posvetio njoj. I ne bi mogao da ne zna, recimo, da je eksperiment već urađen i da su rezultati javno izneti i da je na kanalu Slobodne univerzitet Srbije objavljena najznačajnija kredibilna debata u kojoj su učestvovali i naučnici i ravnozemljaši. Moj imenjak je to predstavio emisiju naslovom otprilike dugo smo čekali eksperiment, a nije obavešten da smo ga odavno obavili i sve objavili i stavili tačku na to. Tako da jasno je zašto je svoje gledalce, zašto nije obavestio da i oni pogledaju debatu. Zato što oni koji bi pogledali celu debatu, svima bi mnoge stvari postale jasne. Meni je krivo što mogao je barem da obavesti svoje gledalce, da kaže pogledajte ovaj kanal, koga zanima, šta je istina po pitanju izgleda zemlje, pa da sami ljudi prosude. A ne da im se serviraju poluistinite informacije i tendenciozno se navedu na pogrešan zaključak. Da me, Miloše, ne shvatiš pogrešno, svako ima pravo da iznese svoj lični stav u svojoj emisiji. Ali pošto on nije bilo ko, nego influencer YouTube-a, on ima odgovornost. Ako svoj stav nije proverio, nego doveo gledalca u zabludu nepotpunim izveštavanjem, jer ih je time naveo da sami izvuku tendenciozno pogrešan zaključak. To kad bih ja rekao, Pera je ubio dete, što je recimo istina. Ali ne kažem da je Pera propisno vozio autobus, a dete izletalo na biciklu na ulicu. I sad javno mnjenje misli da je Pera ubica, da je zlikovac. E, to nije trebalo odvratiti. Ovim je možda pokazao u čijem interesu sve to radi. Ako radi za sistem, ja ga razumem, ali onda ne treba da se predstavlja kao nezavistan. Mogu bih sad još mnogi stvari da iznesem ali o tome, ali neću. Ja lično nisam imao potrebu da ponavljam eksperiment, jer smo dokazali da zemlja nije globus. Razlog zašto su momci hteli ponovo da obave eksperiment je da snime samo bolji video sa jačim svetlom, boljom kamerom i sa preciznijim markerima visine, daljine, radi analize, uticaja atmosfere, toplote i to i to. Ja sam rekao šta će nam to? Ali daj da imamo bolji snimak da sve proverimo tačno, da imamo... Kada programirate ljude na taj jedan način... A globalistička agenda je da ljudi ne znaju isto. I zato su korisni kanali koji imaju veći broj pratilaca, jer oni oblikuju onda kao, pogotovo trolovi kad se nakače pa ispadne kao mnogo nas je. Da jednom emisijom možete da pokrijete čitav trud koji je uložen u cilju istine nekog ko recimo nema toliko pregleda. Ja se sećam, Marko Istočnik ga je čak pitao o eksperimentu kad je to bilo aktualno. On je vešto izbjegao da govori o tom. Pa to mislim, ne znam. They're pounded into our heads from the time we're children. That's what they do with that kind of stuff. They put it in the heads of kids. They pound it in there because kids, they know kids are too young to be able to mount a sophisticated argument against these kind of ideas. And so kids, and up to a certain age, by the way, kids are going to believe everything a grown-up tells them, everything. So kids never learn to question things. Nobody questions things in this country anymore. Nobody questions things. Zlonamerni manipulatori znaju da postoje tri načina borbe protiv onih koji iznose istinu. Ili barem dovode istinu te zvanično u pitanje. Prvi je negiranje, je li tako? Drugi je kompromitacija ili smevanje. A treći, najdelotvorniji, je ignorisanje.
Zato, na primjer, ako bi pomenuli naše rezultate ili mene u negativnom kontekstu, to bi usmjerilo gledaoce na moje kanale i zainteresovali bi se ljudi da vide o čemu je reč. A kada bi vidjeli, sve bi bilo jasno jer o čovjeku najbolje govore njegova dela. I taman sam mislio da sam ovu temu zaključio, pošto se bavim drugim stvarima, ali eto, tom emisijom me Goran Božović, odnosno Fes, ponovo vratio na ovu temu i napravit ću nešto povodom toga. A ja, meni je gotivan on, nije on sistemski igrač, ne bih rekao uopšte, ovako mi je skroz ok, sad što se tiče tog eksperimenta, tu stvarno, ne znam, nisam u toku i ono, ne bi se mešao, da. E, inače, momci će ponoviti merenja kada budu adekvatni vremenski uslovi, ali ovoga puta ja ću objaviti rezultate, a pošto imam malo nezgodnu narav, imam ružan običaj da uvijek isteram do kraja ono što, zašto se uhvatim i pritom ne zaboravljam da izostavim ključne činjenice. Tako će to biti malo drugačije. Gledat ćemo. Važi. Šta da kažem, hvala puno Gorane na evo, drugom delu ovog intervjua. Čekali smo bukvalno više od pola godine da ja sam čekao da snimimo intervju. Tako da mislim da je bilo zanimljivo i eto verujem kada ste već ostali sa nama do samog kraja, zapratite Gorana, imate dole njegove linkove, ispod tih linkova su linkovi do mojih društvenih mreža, pa eto zapratite i Profu i Profa podcast i Profa podcast 2 da biste vidjeli slične emisije i zapratite ostale moje društvene mreže jer ću tu objavljivati sljedeće gostovanja, sljedeće intervjue i eventualno dolazak nekih od gostiju i predavanja konkretno u Nišu kada se to bude dešavalo, a i ako to budemo organizovali to ću isto objaviti kada se to dogovorim sa Goranom, tako da eto budite u toku. Hvala još jednom Gorane, svima hvala želim sve najbolje. Također uzvraćam sa najljepšim željama. Sve najbolje svima, živi zdravi bili. Vidimo se u nekom od narednih intervjua. Prijetno. Prijetno.